Večerašnje predavanje, kao što znate, je o svetotajni pričešća. To je tema koja se nije mogla zamisliti bolja i dragocenija i potrebnija u svako doba našeg pravoslavnog hrišćanskog života. Naravno, za tu temu imamo i odgovarajućeg besednika, predavača u najboljem smislu te reči. Naš dragi gost je večeras čovek koga verujem da svi dobro znate, a svi ga mi ovde volimo i važavamo, to je otac Serafim, igumana manastira Svete Trojice Ljubovi. Oče Serafime, dobro nam došao, od sveg srca te pozdravljamo sa radosnim pozdravom, Hristos Vaskrese. Na istinu. Dobro nam došao i zahvaljujem ti što si upravo odabrao tako važnu, dragocenu temu da duhovno obogateš večeras ovaj Boži narod koji se tako u lepom broju skupio. Imamo večeras jedan i lep program, bit će malo i pesme i duhovne pesme i svirke, pa ćemo gledati da sve to protekne u redu i miru i poretku. Evo, zamolit ću oca Serafima da ne bi dan gubili, da izvoli, da uzme reč, a mi ćemo ga naravno sa velikom pažnjom slušati. Izvoli, oče Serafime. Hvala vam te, Dejane. Kaže, nema tamo ni mnogo mudrih, ni mnogo učenih, pa ja sam jedan od tih. Ovo predavanje zasnovano je na odgovoru blaženom počinju patrijarha Pavla, znači na postavljeno pitanje o čestom ili retkom pričašćivanju. Pa ću ja i započeti sa pitanjem iz ove knjige i sa odgovorom kako je počeo blaženo počinju patrijarh. Pitanje glasi: neki sveštenici preporučuju vernima da se što češće pričašćuju radi duševnog i telesnog zdravlja, a drugim opet zabranjuju često pričašćivanje veleći da nisu toga dostojni. Tako se stvara zabuna među vernima. Od ova dva, koje je gledište pravilnije? I drugo pitanje, isto tako neki sveštenici preporučuju vernima da se pričašćuju na velike praznike, Božić, Vaskrs, Veliku Gospodinu, dok drugi zabranjuju smatrajući da to nije dobro, pošto će odmah preći na mrsnu hranu, a po pričešću bolje je da se jede posno. Pogotovo što biva da se tih dana ne uzdržavaju djela i pića, pa se desi i da se opiju, i kakav stav treba ovde zauzeti. Evo ovako, znači, počinje odgovor blaženog počinjenog patrijarha. U Evanđelju čitamo: ako ne jedete tela sina čovečeg i ne pijete krvi njegove, života nećete imati u sebi. Ko jede moje telo i pije moju krv ima život večni, i ja ću ga vaskrsnuti u poslednji dan. Iz ovih reči gospodnjih jasno se vidi kako neophodnost pristupanja svetom pričešću, tako i korist od toga. Kao što dete posle rođenja, da bi ostalo u životu, mora da se hrani, tako i biva i sa hrišćaninom. Rodivši se duhovno u svetom krštenju, u tajni miropomazanja, dobivši blagodat za dalje uzrastanje, mi svoj duhovni život održavamo božanskom hranom, svetim pričešćem. Njime prevashodno dolazimo u najtešnju vezu i jedinstvo sa Hristom životodavcem i postajemo satelesnici ili rođaci ili sisomi na grčkom s njim. Sveti Kirilo Jerusalimski kaže da svako ko se dostojno pričešćuje telom i krvlju Hristovom biva istog tela i krvi sa njim. Tako da ovom tajnom Hristonosci bivamo, unoseći u svoje udove njegovo telo i krv, a po svetom Petru bivamo pričasnici božanske krvi. Ovo sam namjerno pročitao jer ja to lošije bih prepričao nego što je blaženo počevši patrijarh to lepo tako izrekao. Znači, najvažnija sveta tajna svetoga pričašća: postajemo srodnici sa gospodom, postajemo jednoga tela sa gospodom. Znači, i ko uzima sveto pričašće, znači ima život večni. Ko ne uzima tela moga i krvi moje, nema života u sebi, kaže gospod. Mnogi ljudi mi dođu sa mnogo problema.
I moje prvo pitanje onda bude, kad si se posljednji put pričestio? Kaže, nikad. Naravno da mora da se bude tako, sa mnogo problema. Ko se nikad nije pričestio, nema nikakvu odbranu u sebi. Znači, nema Gospoda u sebi i nema čime da se brani. Rana crkva se pričešćivala svaki dan. Svaki put kad je bila liturgija, znači, rani hrišćani ili stara crkva, kako kaže ovde blaženopočivi patrijarh, pričešćivala se na svakoj liturgiji. Čak je postojalo apostolsko pravilo, znači, ko dođe na liturgiju na vreme, pre početka evanđelja, i ne pričesti se, a ode sa liturgije, da se odluči od crkve. Zašto je to tako bilo? I kakvi su bili ti prvi hrišćani? Znači, bili su jednoga duha, nepodeljeni, u jedinstvu sa Gospodom. I zato se i smatralo da ko neće telo Hristovo, da taj Hrista ni ne voli, pa tako da ni ne treba da bude u takvoj crkvi. Kasnije, znači, kad je crkva, dobro kad je bio Milanski edikt i kad je prestalo gonjenje crkve, u crkvu su ušlo je mnoštvo drugih ljudi i nisu onda svi bili spremni, znači, za takvo pričešćivanje svakodnevno. I tada je počelo, kako isto objašnja ovde blažena počešća patrijarh, hlađenje na tu temu. Znači, jedni su onda počeli sve ređe da se pričešćuju i da se smatraju nedostojnima. I razvilo se i drugi put, znači postoje i ta dva puta, jedni su za često, a jedni za retko. Ne znači da je jedan, da je taj drugi put loši, znači oni koji su bili za retko, oni su iz poštovanja, opet prema Gospodu, smatrali sebe nedostojnima. Ali imao sam takvih primjera danas da kad čovjek to radi opet samovoljno, da upadne u prelest, da se nikad ne pričesti. Zato što ako se smatramo sada nedostojnim, već sljedeće nedelje ćemo biti još nedostojniji. Pa onda sljedeće opet još više i tako dalje, i tako dalje. Znači, đavo će da prevari čoveka da se uopšte ne pričešćuje. A to jeste njegov cilj, zato što se najviše od svega Satana plaši Gospoda i nas kad imamo Gospoda u sebi, a to je kad se pričestimo. Znači, isto tako pojavila se pojava na zapadu, da, a sad i kod nas, da se ljudi vrlo često pričešćuju. Ali da li se oni pripreme za tako često pričešće onako kako treba. Da li je današnji čovjek sličan onome prvome hrišćaninu koji je imao takvu ljubav prema Gospodu i takav žal? Svakako da ima i takvih. Opet objašnjava blaženopočivi patrijarh i mi znamo iz naše prakse da ima ljudi koji tako žive da zaista mogu da se vrlo često pričeste. I kojima to ne da ne smeta, nego, kako kaže blaženopočivi patrijarh opet ovde, bila bi šteta takvim ljudima zabraniti sveto pričešće. Nažalost, kod nas se razvilo nekako samoupravljanje. Iako je samoupravljač odavno otišao, pa jedni pričešću ovako, jedni onako i narod se zbunjuje. Ono što je važno, vrlo važno, to je da ne može čovjek sam, pogotovo na početku, znači, svoga duhovnog uzrastanja, da sudi o tome. O tome treba da sudi neko ko prati čoveka, ko prati njegovu dušu. Znači, onda će ili sveštenik kod koga se ispoveda, ili duhovnik kod koga ide i ispoveda se, uvidati da li se čovek preretko ili prečesto pričešćuje. Pa ćemo naći meru prema njegovoj snazi, prema njegovoj borbi, prema njegovom stanju duše. E, tu je sad jedan problem veliki. U gradskim crkvama često nema prave ispovesti. Nego, znači, pred liturgiju ili za vreme liturgije
se vrši sveta tajna ispovesti, na neki način narušavamo tako i liturgiju. Jer onda ljudi koji moraju da se ispovede, moraju stajati u red negde i da čekaju dugo i da će oni onda slušati i pratiti tu liturgiju. To je pitanje. Zato mislim da bi mnogo bolje rešenje bilo kad bi sveštenici imali jedno radno vreme za ispovest. Oni koji mogu da ispovedaju. Ne može svaki sveštenik ni da ispoveda. Ali, to sam video na zapadu i u Grčkoj, znači svaki sveštenik ima svoju kancelariju i tamo piše na vratima ispovedanje od 15 do 17 časova utorak, sreda, četvrtak i petak. I onda se ljudi lepo ispovede pre te liturgije i dođu u miru da budu i na službi i da se pričaste. Važno je isto tako i za naš sveštenike. Vrlo je važno kako mi treba da postupamo. Pa zato da pročitamo šta je napisao Sveti Jovan Zlatosti o tome. Kaže, ovo govorim vama, sveštenicima. Neophodno je da znate da sa osobitom pažnjom delite svete darove. Ne mala kazna očekuje vas ako pričestite koga nedostojno. Iz vaših ruku tražit će Gospod krv njegovu. Bez obzira ko to bio, vojvoda, još neko viši, pa čak i sam car, obučen u dijademu, ako pristupi nedostojan, uskrati mu pričešće. Ti imaš veću vlast nego on. Zato vas Gospod i udostojio te časti. U tome je vaše dostojanstvo, vaša vrednost, vaš venac. Ako pitaš kako mogu znati ko je dostojan, ako nije, ja ti ne govorim za nepoznate, već za poznate osobe. Reći ću ti još nešto strašnije. Manje je zlo pričestiti ludake, nego li pričestiti one koji se protive Hristu. Njegovu krv ne smatraju za svetinju i duha blagodati narušen. Pričešćivanje u gresima gore od pričešćivanja ludoga, jer ludog se ne kažnjava zato što je lud, a ko se pričešćuje nedostojno, predaje se večnim mukama. Zbog toga uskratiti darove ne samo ludacima, već i svima za koje znamo da su nedostojni. Zato služitelju svetih tajni pazi da ne rasrdiš vladiku Hrista, da ne daš mač umjesto hrane i onome koji iz neznanja pristupi svetom pričešću zabrani mu. Ne boj se, Boga se boj, a ne ljudi. Pre ću dati dušu svoju, nego li pričestiti nedostojno krvlju Gospodnjom. Pre ću proliti svoju krv, nego li pričestiti koga ne smem. To su reči svetoga Jovana Zlatostoga. A dešava se i kod nas i desilo se na mnogim mestima da se pričesti i neko i nekršten. Ako mi ne ispitujemo, ako pustimo da ide, ima ljudi koji dođu u crkvu prvi put, zastide se, ne znaju šta da rade, vide svi krenu tamo, krenu i oni tamo. I ako mi ne reagujemo, i takve stvari se nekad dese. Znači moramo da budemo svi pažljivi. Jedan i drugi put je dobar, znači dobro je često pričešćivanje, kako kaže blaženo počeći patrijarh, ali ne bez pripreme, ne bez ispitivanja, ne bez blagoslova. A ko može da blagoslovi, ko može da oceni? Pa onaj ko vas vodi duhovno, tamo onaj kod koga se ispovedate. E sad, znači, crkva se pričešćivala vrlo često u prvim vekovima, ali i kasnije. Znači imamo ovde, evo, Teodor Studit, on je, se pričešćivali su se svake nedelje, to je 9. vek, ali on bio za pričešćivanje svakodnevno. Znači Sveti Simeon Solunski u 15. veku isto preporučuje što češće pričešće i kaže da ne prođe 40 dana da se čovjek ne pričesti. Evo, to je 15. vek. Nije bilo ni televizije, ni kompjutera, ni sablazni ovako kad čovjek izađe na ulicu pa ne smije ni da pogleda otvorenim očima ni gore ni dole, jer će odmah nešto da uleti u oči što ne treba. Pa je tako, znači opet je svetac
tražio da ne prođe 40 dana da se čovjek ne pričesti. Zato je danas vrlo teško, ako se čovjek ne pričešćuje, da se bori sa zlom. Jer to je kao da se isključite, da isključite bateriju, kaže, struje, pa koliko traje da traje. Znači, ona se isprazni i posle toga ne imamo snage. Znači, i pašćemo prvo u manje, pa u veće, pa posle u teške grehe. To ne znači da mi smo protiv podviga. Onaj koji je za podvig, znači, neka radi svoj podvig. I tekako, najbolje je sa podvigom. Ja sam u neznanju s vama krstio sam se sa 33 godine. Postio 42 dana na vodi. Nisam znao da ne treba svaki dan na vodi, ali zato sam se 7 dana osjećao na nebu posle krštenja. Nisam mogao da siđem sa neba. Znači, podvig je uvek dobar. Znači, ako čovjek može. Znači, i Sveti Sava kaže tamo najbolje 7 dana na vodi. Pa kaže, ko ne može, onda 5. Pa ko ne može, onda 3. Pa ko ne može, onda makar 2. Pa ko ne može, onda bar 1. I sasvim drugi kriterijumi su naši, znači, prema bolesnicima. Tako, znači, kad čovjek poznaje dušu, onda on može i da ima rasuđivanje. I treba da ima rasuđivanje o tome kada, ko i koliko može da se pričesti. Zato, evo sad sam čuo da je i naša svetost patrijarh isto blagoslovio da ko posti sve postove sredu i petak, znači da može da se pričesti kad god ima liturgija bez dodatnog posta. Ko posti sve postove sredu i petke, on posti 220 otprilike dana u godini, pa ko doda možda i ponedeljak iz nekog razloga, to je 270 otprilike. Znači, ostaje 90-ak dana mrsnih. A ima ljudi koji ne poste, znači, cele postove, i onda poste 7 dana na vodi, pa se pričeste. Pa da li je veće 7 dana ili 220 ili 270? Sa druge strane, crkva je nekad bila vrlo isključiva prema onima koji ne poste sve postove. I moje iskustvo, znači, kad sam bio u Grčkoj i sa Rusima, oni uopšte ne priznaju čovjeka za pravoslavnog ako ne posti sve postove i sredu i petak. Za njih taj čovjek još nije ušao u crkvu. A u ostalom, to je i crkvena zapovest. I tamo u porodicama gde se tako ne posti, tamo je slabo. Slaba je molitva, slabo je i opiranje zlu. Znači, moramo mi nešto i da poslušamo. Stalno se negde snishodimo. Jeste bilo teško Srbinu da posti kad je imao samo sir, kajmak i hleba i radio teške poslove, ali sad više nije to vreme. Znači, sad ima posne hrane i može se naučiti i može svako da nauči. Pa kome je teško, može se ublažiti post. Ali nikada se ne sme razrešiti potpuno. Znači, ublažavanje posta postoji. A zadivili su me mnogi ljudi. Ja kažem jednom kamionđi, kažem, ti si kamionđi, ajde, pa ti šta ćeš kad naiđeš na restoran, ti jediš šta god ima, posno, probaj da nađeš. On kaže, pa ja uzmem veknu hleba i teglu džema i putujem 2000 km i vratim se. I to je to, i malo vode. Video sam isto ljude koji rade teške poslove na polju i poste trimirje, znači niti piju vodu, niti jedu, a kopaju. A nama je sve teško. E, zato smo tako se raslabili i zato stalno težimo nekako lakše da uđemo u Carstvo Nebesko. Ali ne može tako, Gospod je rekao, od Jovana Krstitelja pa nadalje sa mukom se ulazi u Carstvo Nebesko. Znači, Gospod traži podvig. Isto tako i kako se mi pripremamo za sveto pričešće. Evo, ovde imamo od starice Teosebne igumanije jednog manastira na Kritu i duhovnog deteta starca Porfirija, kako ona savjetuje svoje monahinje sveto pričešće.
Kaže, kad hoćemo da priđemo, da se pričestimo, ne treba gledamo ništa ispred sebe. Um treba da spustimo u srce i da sagledamo koliko smo grehova načinili i da vapimo: Bože, smiluj se na mene. Treba da vapimo: Bože moj, ja nisam dostojan ili dostojna, oprosti mi. Toliko sam načinio grehova, ja sam najgrešniji čovek. Ne treba da ti pristupim, ali zato što si ti milostiv i zato što si rekao: ko ostane u meni, ja ću u njemu, zbog toga pristupam. Sestre, da obratimo posebno pažnju na sveto pričešće. Nemojmo da prilazimo samo po običaju, nepripremljene. Čitav dan treba da nam prođe u mislima da ćemo se sledećeg dana pričestiti. Pročitajmo naše molitve i tražimo da nas Hristos primi, da dođe u našu dušu, da osvetli ono što je mračno. Treba da ga molimo da nam oprosti, da se setimo naših grehova i ako smo učinili nešto što je rastužilo neku sestru ili ako smo je nasekirali, treba da priđemo i zatražimo oproštaj i da se pričestimo iskreno. Na drugom jednom mestu isto sestra objašnjava, kaže: mi očekujemo kad nas neko uvredi da treba da on priđe i da nam se izvini. Međutim, Sveto Evanđelje baš od nas traži suprotno. Da ako je neko nas uvredio, da mi odemo, da ostavimo darove svoje, da odemo, da se pomirimo sa svojim bratom. Jer onaj ko nas je uvredio, znači u našem srcu će biti neki nemir prema tome bratu. A ako se mi sa nemirom pričešćemo, onda nam nije to pričešće na spasenju. Nemoj tek tako da idemo na sveto pričešće. Pazite kad se čitaju molitve za sveto pričešće i u času kad krenemo da se pričestimo, molimo se i govorimo: Bože moj, oprosti mi, smiluj se na mene. Prilazimo sa velikom pažnjom, a kada se vratimo, imajmo reči blagodarnosti. Slavimo Hrista koji nas je primio, sagnemo glavu i molimo se i sačekamo da se pričeste i ostali ljudi. Tada treba i za njih da izgovaramo: Gospode Isuse Hriste, pomiluj sluge svoje. Svi ovi ljudi koji se pričešćuju, ne znamo koliko su se pripremili za svetu tajnu pričešća. Mi treba da se molimo za one koji se pričešćuju, to je naš posao. Pazimo, molimo vas, sestre, pazimo, jer u protivnom nećemo videti napretka. Sestre, pričešćimo se uz pomisli smirenja, velikog smirenja. Slušajmo i pazimo veoma na reči molitve pred sveto pričešće i govorimo: ja sam, Hriste moj, toliko grešna kao niko drugi. Stavljamo sebe zajedno sa bludnicom, razbojnikom, carinikom, sa Hananejkom i drugim grešnicama i grešnicima. Mislimo i govorimo: slava Bogu koja nam dopušta da živimo i daje nam vreme za pokajanje, ne uzima nas sa našim gresima. Slava Bogu, slava Bogu. Molitve za sveto pričešće su veoma korisne, veoma snažne. Čitajmo ih i naglašavamo sve reči sa smislom, posebno ove reči: verujem Gospode, ispovedam. Znači, svi moramo u tome da budemo jako pažljivi. I oni koji se pričešćuju i oni koji ih pričešćuju. Na to pitanje koji je put bolji i koji je dostojan. Znači, pa dostojan onaj koji živi čisto, koji živi tako da može da se svaki dan pričešćuje. Za njega, znači, nema nikakvih problema i da se tako i pričesti. A onaj ko nije takav, on nije dostojan da se uopšte pričesti. Znači, tako je na kraju u stvari i odgovor na ovo pitanje. Šta je bolje? Znači, dobar je jedan i drugi put, ali ne bez rasuđivanja, ne bez pripreme, ne bez blagoslova. A ko može da blagoslovi? Pa vaš parohijski sveštenik ili duhovnik koji vas vodi. Eto, ja sam toliko imao da vam malo izložim o ovome, a sad vi ako hoćete postavljate pitanja. Izvolite, braćo i sestre, naravno zahvaljujem ocu Serafimu, a sad naravno na vama je da slobodno postavljate pitanja radi daljnjeg razjašnjenja o ovome i pitanjima koji se tiču upravo ovoga, jeli, svetog pričeće Ivana, pripreme svete pričeće. Bog pomoć. Sad Lazar, kada je krenuo na Kosovo, sva vojska se mi uvijek.
Čak i sluga, koja je sam Lazar ostavio da čuva Gibicu, te oni skočili na konja i čestavci koji su znali da idu se. Zašto je bitno da mi pre srce biće? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, ako čovjek opasno ili okrenja obraz i bude oferen i prvi ode da traži da se isproba da oprosti, ja to nije krivo. Da li se on duhovno pitao je braca, je li zato je prečešćivanje smrt važno? Da. Izvijete, braca, samo bi nešto kazao. Svako prečešćivanje pred smrt. Je li tako? Da. Evo, ja dolazim na pa je tako? Ne znamo kad ćemo umreti. Svako prečešćivanje pred smrt. To je jasno. Izvini, otišta. Evo, mi smo sad došli sa jednog opela. Jedno duhovno dete se upokojilo i njegov sin je isto duhovno naše dete, Miladin, Bog da mu dušu prosti. Miladin je bolovao tajno, nije htio nikom da kaže i onda smo, kad smo saznali, kad smo vidjeli, zamolili ga da ode u bolnicu. Međutim, on je htio da proba da se moli i tako dalje, nije odbijao na kraju. Pristao je kad već bilo teško i otišao u bolnicu. Njegov sin je bio u to vrijeme u Belorusiji. Sin je uspio da dođe iz Belorusije. Sveštenik bolnički je došao i pričestio ga. Ja sam došao i ispovedio ga i pročitao mu molitvu i on se upokojio. Danas na pogrebu njegovo lice je bilo svetlo i radosno. Mnogo puta sam pričestio bolesnike pred upokojenje i zaista posle toga se osjećala velika radost na opelu i posle opela i posle izvršene sahrane. Znači, to je nešto, ono za što se molimo stalno u liturgiji, da nam Gospod da, da se mirno upokojimo i da se pre upokojenja pričestimo svetim darovima, e to se onda i ostvari. Onda duša lako, što kaže, ode iz tela i lako ode na putovanje koje prethodi. A šta beše drugo pitanje? Sad ćemo odgovoriti na to. Ako čovjek se pripremi za sveto pričešće i dođe negde, znači u neku crkvu, a tamo ne pričešćuju na taj način na kako se on pričestio, a on ima baš veliku želju i odbiju ga, ja verujem da ga onda Gospod pričesti. Samo ako ne bude roptao i osuđivao. Znači, mi ne možemo da budemo revolucionari. Bio je jedan na nebu revolucionar i odpao. Možemo samo da se smirujemo. A drugo, evo u ovoj knjizi, sad izašao i drugi, Flavijan, ima jedan divan primjer baš o tom slučaju. Jedna od najtežih stvari je da se ljudi pričešćuju, a da nisu u miru sa nekim, znači da su u svađi. I onda je ovdje divan primjer dve starice od 80 godina koje su se svađale. A i njihove majke su se svađale, i njihove babe su se svađale, znači to je jedna svađa od 200 godina i sad su došle do 80 godina i uplašile su se smrti i shvatile su da će nedostojno otići pred Gospoda. I tako je jedna došla kod sveštenika Flavijana i pitala ga za savjet. A on kaže, ajde uzmi, moli se ovako, kaže. Svaki dan 10 poklona, kaže, Gospode, pomilu mene grešno, sve što sam zgrešila prema moje komšenici. A onda 10 poklona, kaže, Gospode, pomilu moju komšenicu, sve što sam zgrešila, sve što je zgrešila prema meni. Kaže, moli se tako 10 dana i idi tamo pa je pitaj da se pomilite. I ona tako i uradi i pomili se. Nešto su se pomirile, nego što su postale najbolje drugarice, pa su tražile da ih sahrane zajedno. Pa su na groblju ležale zajedno. Vidite kako, koja je to snaga molitve. A iz moje prakse bio je isto sličan jedan slučaj. Jedna komšinica se, jedna me sestra zvala i
kaže, molim da me blagoslovite da idem na sud. Ja kažem, kako na sud, zašto na sud? Pa kaže, sa komšinicom se vađam 10 godina, njeno drvo je pustilo koren, ona je potkopala moju ogradu, ulazi mi u kuću, pravi mi haos i tako dalje, ona neće da, uopšte da pristane o tome da razgovara. Ja sam rekao, ajde probaj, moli se nedelju dana na Brojanicu sa svoju komšinicu. Pre nego što sam čitao ovog Flavijana, pre nego što sam znao za ovaj slučaj, kažem, moli se za nju jednostavno svaki dan, ujutru i uveče po jednu Brojanicu. Pa onda idi, rekao, pitaj, pa je pitaj. I sad ja sam to zaboravio, prošlo je puno vremena i ona se javila nekim drugim pitanjima. Ja pitam, šta je bilo sa onim drvetom? Pa kaže, desilo se čudo. Kako se desilo? Pa kaže, ja sam uradila ono što ste vi rekli. Kaže, molila sam se 10 dana, otišla sam na vrata, ona je otvorila, kaže, ako si došla zbog onog drveta, kaže, idi kući ono. Ja kaže, ja stala onako, ne znam šta ću. Ona kaže, ajde uđi da pijemo kafu. Onda njih dve sedu da piju kafu. Ona kaže, jel imaš tester? Imam, kaže, idi donesi. Donesi, ona njih dve zajedno prerežu taj koren i tako se to završi. Ja bih imao pitanje ovako. Pitanje ispovesti i pitanje pričešća. To je jedno pitanje, kako može da se pričesti? Vidite, 6 je nedelja u časnom, u stvari 7 je nedelja posta, recimo u časnom postu. I onih 6 nedelja i treba čovjek da se potrudi da se dobro ispovedi i tako dalje. Drugo je kad se čovjek prvi put ispoveđuje ili kad treba životni ispovest da napravi da bi se dobro očistio. A drugo je kad ispoveda svakodnevne grehe. Drugo je kad je čovjek na početku duhovnog puta, drugo je kad je već uzrastao, pa ne mora da pita svaki dan, da zapitkuje nešto i da traži odgovor. A šta se kod nas dešava? Nema nikog 6 nedelja, onda dođu svi za Vaskrs i hoće svi da se ispovede. Pa ne može. Ne može fizički. 200 ljudi se pojavi na praznike. To je nemoguće. Znači, trebalo je, i zato ja učim one koji dolaze kod nas, kažem, 6 je nedelja, da se dobro, da dođe, da se ispovedite, pripremite, tako dalje. A u 7. nedelji dođite na bogosluženja, jer to su najlepša bogosluženja i najduža. I ne možemo mi stvarno što kaže da čovjek ako samo tome prisustvuje, pa već je to dovoljno. A sad da treba još i po cijelu dan i celu noć da ispoveda. Nažalost, tako nam se dešava. Zbog ovih stvari koje sam ranije pomenuo, što nema mnogo ispovesti u gradovima, onda ljudi iz gradova nasebno, što kaže, u manastire, da bi tamo dobili odgovore i da bi se malo detaljnije ispovedili. Kad bi toga bilo, znači u crkvama više, onda bi bilo mnogo manje problema. Ali to ne znači, znači ne mora čovjek, ako ima svakodnevne grehe, onda ne mora da se ispovedi pred pričešće svaki put. I zato u takvim situacijama i važi to što kaže svešnji, to ja uradim kad je praznik i razrešim, ali kažem, ko nije siguran, znači ko nije siguran, ako je učinio neki veći greh, neka dođe da pita. Znači, treba da poznajemo svoju pastvu. Ako poznajemo, znači, neće nam proći to da nam dođe neko nekršten i tako dalje. A ovo ostalo, znači, ovo detaljno ispovedenje treba da se organizuje u druge neke dane. Ja sam htio da spitam nešto, pošto u ovoj Srbiji često se dešava, često, malo češće, se ljudi razboljavaju od, ne daj Bože, najgore bolesti. Kako bi moglo da mošti Svetog Nektarija, pošto ste bili u Grčku, da se donesu i da prođu kroz Srbiju. Da ljudi koji su bolesni, da ih kreću pred mošti Svetog Nektarija i da traže oprošte. To je po jedan. Po dva, cela Srbija i srpski narod, pravoslavan je i grešan. Od svetog, od cara Dušana, to jest od cara Minutina, oca Stefana Dečanskog, pa sve do naših dana rukovodioci ili carevi, a i sam narod je grešan. Kako može da crkva utiče i da jednostavno traže od naroda i od vlasti da se čitaju molitve, bar jednog meseca, jedan put mesečno, protiv greha srpskog naroda? Jer smo zaista strahovito grešni. Jedan od najvećih grehova
koji se ovde kod nas dešava, to je greh ubijanja dece u utrobi. Čedomorstvo. To je strašan greh za koji je starac Kleopa davao 50 godina kaznu da ne sme da se pričešćuje koji u tome učestvovao. U carskoj Rusiji, znači, postoje zakon, kogod je učestvovao u čedomorstvu, taj je dobio u Sibiru određeni broj godina. Svaki učesnik, i ona, i žena, i babica, i lekar, i bilo ko. Znači, ta je stvar ušla kod nas kroz ono, naopako, što kažem, uređenje koje je došlo. Znači, kod Lenjina jedan od prvih zakona je bio sloboda abortusa, a i to se i kod nas pojavilo, znači, 50. i 60. godina. I od tada na ovamo, po nekoj statistici, oko 20 miliona dece je pobijeno. Ranije je bila cifra oko 200.000 godišnje, znači čedomorstava, a sada je ta cifra, to sam pročitao u poslanici nekoj svetosti patrijarha, bila 700.000 prošle godine. Znači, mi smo narod koji se ne kaje, nego idemo dalje u taj greh. E, to je strašan greh, znači 50 godina, da neko sad uzme jedno malo dete da ga iskasne i ubije, pa bi od zakona dobio 40 godina zatvora. Znači, potrebno je veliko pokajanje za to. Ne može se to pokajati sa dva ponedeljka posta ili ne znam ja, nekim blagim kaznama. I tu treba da bude rasuđivanje, ali potrebno je veliko pokajanje i veliki napor. Ja sam se veoma obradovao kad sam čuo da je sada naša crkva predložila da se zabrani čedomorstvo. I ovako svake godine, znači, nestaje jedan grad tipa Subotice. Znači, kad čitamo one eparhijske izveštaje, samo vidimo koliko se domaćinstava ugasilo. I uvek je mnogo veći broj upokojenih nego rođenih. Znači, mi smo narod koji ovim tempom ćemo da nestanemo. A ako se ne pokajamo za ovakav greh, znači, to nam niko nije uradio, ni Turci, ni Ustaše, niko živ nama nije ubio 20 miliona dece. To smo mi sami, jadni, prihvatili u neznanju velikom. Da smo znali, da smo čitali evanđelje, znali bi da je dete živo od prvoga dana. Ne bi naseli na te laži da to oživi, ne znam, u drugom i trećem mesecu i tako dalje. To je lukavo, tu smišljeno i pušteno. I zato smo krivi pred Bogom. Imamo tamo u 15. katizmi i govori car David o tome, znači, kad su se Jevreji počeli da svoju decu daju na žrtvu Baalu, onda je došla kazna, velika kazna, znači, i rušenje hrama i oduzimanje svih svetinja i ropstvo u Vavilonu, sve to, znači, popušteno, a mnogo manje dece je bilo, znači, žrtvovano. A šta je u stvari abortus? Pa isto to, žrtva satane. Zašto? Znači, imamo takav sistem i školstva i svega, znači, da mora da se upadne u te grehe i onda se tu, znači, sad studiramo, pa sad nećemo da imamo decu, pa ćemo posle srećne lepo živjeti. A ne može kad život počne sa bludom i ubistvom. Dva smrtna greha. Ceo život posle će biti ispaštanje tih grehova. A mi smo tako to upali kao dobar dan. Kao da nije ništa. To ceo svet radi, to Hollywood propoveda. I to se onda tako prihvatilo olako. E sad su velike posledice. I za to je potrebno, po meni, jako veliko pokajanje. Znači, bolest je plata grehu. Jeste tačno, ima jako mnogo raka, ali Sveti Nektar je tu sa nama. Evo sa mnom je jedan epitrahilj koji sam dobio od oca Nektarija, koji ga je izlečio Sveti Nektar. Kad sam došao kod njega, rekao sam iz Srbije, on je rekao, ovo treba da ide u Srbiju. I poslao je, on je tu sa nama 10 godina. U manastiru Sase postoje mošti Svetog Nektarija, ne znamo od kada. U Rakovici isto tako. Na mnogim mestima. Postoji akatist, može se otići na Egin, može se napraviti, litije su jako dobre i zato su litije i bile zabranjene, zato što su jako dobre i jake. Mi smo u našem manastiru napravili jedan krsni hod od jedno 4 km i trudimo se svake nedelje
da se ide u krsni hod sa, sa pravilom Svetog Serafima Savskog, znači da se uradi 2-3 puta celo pravilo na tom krsnom hodu. To jako pomaže. Dobro bi bilo organizovati litije, ali ima mnogo, mnogo stvari za koje bi moglo da se organizuje. Pre svega da vam se zahvalim što ste se odazvali pozivu i što ste sami izabrali ovu temu koja je jako bitna za sve pravoslavne društvene, naravno za nas Srbe koji smo hteli, ne hteli to da priznamo prvi najnesložniji. Znači prvi smo u tome da se podelimo, da ne poslušamo, čak kad su i crkveni autoriteti u pitanju. I sve ovo što ste govorili do sada i sve ono što znamo živeći u crkvi, da je narod u crkvi izuzetno zbunjen zbog različitih praksi. Jedan duhovnik traži 5 dana ili 6, da mi se 7 ili 4, drugi traži 3 dana, jedan traži 1 dan. Ono što je Prota na početku pomenuo, odnosno vi ste sami rekli da ste čuli da je patrijarh skoro na nekoliko mjesta pomenuo, za liturgijski vernik koji postaje 4 velika posta, sredu i petak, da mogu da se pričešćuju što češće, ako žive dostojno, i svake nedelje, sa, verovatno, ono što se podrazumava, sa blagoslovom svojih duhovnika, što uvijek treba da se naglasi, zašto pojedini sveštenici i svešteno monazi traže od svoje duhovne dece da dodatno poste. Ovo što ste sami rekli, mi u toku godine postimo 220 dana, ako neko posti i ponedeljak kao dodatno, to je 270 dana. Zašto se traži dodatni post ako sam sveštenik ili svešteno monah ne posti hranom u tom periodu? Ja sam skoro sa jednim divnim igumanom koga dugo godina poznajem i cenim, pričao vezano za tu temu. On je rekao da je njegov episkop blagoslovio posle, pored srede i petka koji se redovno poste, da oni koji se pričešćuju da poste subotom na ulju ručaka večera posta. Da bi pred kraj razgovora sam priznao da je jednom prilikom bio na Svetoj Gori, da bi u manastiru Grigorijatu, čini mi se, i posmatrao kako se oni pripremaju za nedeljnu liturgiju. U subotu je za ručak bila na trpezi riba, bila je sira, neka salata i ne znam da li neko varivo, i sad je on očekivao šta će biti za večeru, večere nema. Znači večere ili nema ili posta. E sad, ako neko živeći ovdje u svijetu treba da nadvisi svetogorske monake, ja mu se poklanjam. S druge strane, u meni je vrlo licemerno da sveštenici i svešteno monaci traže od vernika da posti u periodu kad on ne posti. A sveti apostol Pavle poučava da sveštenik treba da bude primjer u svemu. I dok god ne budemo poslušni crkvenim autoritetima, dok god ne bude ujednačena praksa u svim eparhijama, to će biti takva zabuna i ludilo da će pojedini sveštenici, nadam se, da će se neki na vreme urazumiti, ali ono što je velika stvar, mnogi sveštenici ili svešteno monasi se plaše odgovornosti da pričesti nekoga. Pa prosto je nemoguće da iskontrolišete sve, ako je neko zaista toliko lud i blesav da prevari, ako misli da može da prevari gospoda i sveštenika, pa on stvarno prima odgovornost na sebe. I to će mu se desiti da će ga pričešće spržiti. Ali ako se narodu objasni da pričešću može da priđe svako ko je kršten u hrišćanskoj pravoslavnoj crkvi, ko prilazi sa blagoslovom svojih duhovnika, i ko posti 4 velika posta i sredu i petak, nadam se da je svako blago razuman da će prići po savesti i odgovornosti. S druge strane, mi živeći u crkvi treba da budemo zreli hrišćani, da godinama sazrijamo. Ne možemo posle 10 godina života u crkvi da pitamo duhovnika pitanja kao što smo pitali u prvoj godini života. I plašim se da će pojedini duhovnici dati još veći odgovor zašto mnoge nisu pričestili, a bilo im je životno potrebno. Evo, skoro je bila žena sa mnom, bila je na pokloničkom putovanju, ona je u takvom porodičnom problemu, ona je došla svim srcem da se pričesti. I duhovnik je rekao, ne može zato što niste postili subotu. I ona je otišla, prihvatila je to, znači bila je poslušna, nije se pričestila, ali sigurno da nije otišla obradovano, kaže, ja da sam znala, ja bi postila subotu, jer mi je jako bitno radi rješenja porodičnih problema, došla sam sa namjerom da se pričestim. Ja se plašim da duhovnici ne razmišljaju o toj drugoj strani,
kakav će odgovor dati za one koji su trebali da pričesto, a nisu i htjeli pričesti samo zbog posta hranom, koji je samo priprema da bi se mogli duhovno, da bi mogli duhovno postiti. Hvala joj, prosite. Dobro, ovo, nije draže tiči, imam sa pitanja dao napomene. Evo da kažem samo, bratu Miodragu, ja bi bio najsrećniji kad bi to bilo tako ujednačeno. Kao kod Rusa, na primjer, je u Vladivostoku isto kao i u Belorusiji. Nema nikakve razlike ni u službi, ni u načinu, ni u pripremi. Znači, tako su se naučili disciplinama. Postoji jedna disciplina kod nas, toga nema. Ali, to je naša crkva. I mi smo ta crkva. I ja volim našu crkvu. I svi volimo. Treba da se potrudimo da postanemo bolji. Kad sam došao u arhivu, ja sam pitao mog episkopa kako mogu da učešćaju ljude van posta. On mi je rekao, naš vladika Lavrentije, sa tri dana posta, znači možemo da pričestvujemo ljude i van posta. I ja sam se toga držao. Znači, naravno, u ispitivanjima, kad bi došla ovako neka grupa, vrlo često sam popustio, znači kad sam vidio da je nekome važno i tako i propovedam, znači svima koji dolaze u svetinje ili kad idete na hodočašće, pa velika šteta da odete nepripremljeni za sveto pričašće. Idete kod svetog Vasilija Ostroškog, idete kod svetog Nehtarija, dolazite u bilo koju svetinju našu, sve su svetinje, svetinje. Znači, da dođete da se pričestite, to je prava šteta, mislim. I onda žao mi dođu ljudi tako sa problemima, onda sam ih propuštao i nekad sa jednim danom posta i tako, pa im kažem, ajde odradi posle sljedeće nedelje jedan dan posti taj dan što nisi i tako da. E sad sam tek čuo da je sad ovo, da kažem, zvanično dozvoljeno, ali opet sam preporučivao i svoje deci, jako je to, ja znam da je to zvanično dozvoljeno, to su još kad su bili jeromonasi i Amfilohija Atanasije propovedali 80. godine. I mi smo tako i bili naučeni. I kod blaženog počeo patrijarha Pavla su se deca duhovna pričešćivala kao na svete godine. Znači četiri puta nedeljno u toku posta. Ali ona deca koju je on blagoslovio, za koju je znao da nema štete od toga, nema da će biti korist. Četiri puta u toku nedelje? Da. U toku nedelje, kod blaženog počeo patrijarha Pavla, su se deca pričešćivala duhovna, to sam čuo od njih. Znači, kao na Svetoj Gori, petak je osam dan na vodi, recimo utorak se pričešćuju, sreda, četvrtak se pričešćuju, onda subota i nedelja i tako da. Znači, blaženog počeo dozvoljava sredu, petak, subotu i nedelju. Za vreme časnog posta nekoj deci, a nekoj nije dozvoljava. Znači, opet je bilo rasuđivanje. Ja sam svoje deci preporučivao, iako je dozvoljeno, da ne bi gubili straha Božijega da se ne pričešćuju iz mrsa, ako mogu, kad mogu. Znači, tako su većine to poštovala. To je moja preporuka, znači, bila i tako da. A nekima sam dopuštao i bez toga. Znači, tu je opet postala rasuđivanje. Nije zabrana, nego preporuka. A kad čovjek to prevaziće, onda nije uopšte bitno šta će nevažiti. Ako se duhovno samo pričešće, onda je hrana tu najmanje bitno. Ja bih zamolio gospođu Milku, dok stigne sljedeće pitanje, da ispriča. Evo, ja vam se zahvaljam što sam imala šansu da ispričam taj događaj koji sam prošli put počela. Ja ću pokušati da bude kratko, premda je mnogo složeno i pravo je ono što kaže Ivančevsko čudo koje se desilo našem narodu prije 4 godine. I vjerovatno se svi čuli ono preko medija, iz televizije, iz novina, bilo je u više navrata, da je jedan srpski dječak stradao tako što je upao u jezero u Chicagu, u jezero Michigan. To se čudo desilo uoči Lazareve subote te godine, po našem vremenu jedno 15 minuta, uoči same Lazareve subote, pred ponoć. Inače, dječak se zove Lazar. Kršteno ime mu je Lazar.
i desilo se da je vjetar njega u kolicima sportskim laganim zahvatio i kolica nosio preko vode i kad je vjetar jenjao, kolica su pala na jezero i potonula na dno jezera. Bio je to 18. april 2008. godine, voda je bila 4 stepena i on je na dnu jezera ležao 15 do 18 minuta, kako kažu novine i lekari. Po Božnjem promislu, kao što je njegovo ime i dan koji se to desilo, spasilačke ekipe su došle i pokušavaju da ga pronađu u vodi, međutim to je i trajalo, zato je bio tako dugo u vodi. I pronašli su ga kao mrtvo tijelo, izneli, odveli u bolnicu. Mi to dužnost Nikola i lekari su konstatovali da nema znakova života kad je donese. Pošto je to moj unuk, sin mi je to javio 15 do 12, znači uoči ove subote, grcajući, naravno ne samo izgovarajući ime, ne mogući reći ni šta se desilo, samo je rekao da je upao u vodu i da nema znaka života. I sad, kao majčino srce, trebalo je da ga tješi. Ja sam samo uzvikla nekoliko puta, molite se Bogu, molite se Bogu, molite se Bogu. Našli smo naravno i čiji moja i muž moj klekli pred ikone i proveli tako noć. A kćerka moja koja je i bogosloviju završila svim svojim prijateljima i kolegama s fakulteta, zapravo jednome, samo jednoj prijateljici je poslala poruku, ali ona je stigla do svih. I cijelu noć je bile su molitve, gdje god su se oni nalazili. Bilo je bdenje i cijelu noć se molili. Ujutru na Lazarevu subotu smo otišli u hramove, sin tamo, mi ovdje i sveštenici se molili. A otac Miloš Resin je pozvao sve Srbe tamo, sve pravoslavne. Kontaktirao je i Grčku i Rusku crkvu. Pa čak i ovi koji ne pravoslavi su protestanti razni molili su za Lazara. A naravno svi pravoslavi su znali da je Lazarova subota. I toliko se djela ispoljuje u našem narodu, pogotovo ovim mladim bogoslovima koji su imali tako nesumnjivu vjeru, silnu i jaku, da nisu uopšte sumnjali da je to Božji plan i da je to Božja milost i da će sve dobro biti. Još su govorili samo da je pravo čudo kako čovjek može da živi, a da ne vjeruje. I po vjeri mnogih i mnogih naših koji su se tako sabrali, svi kao jedan, kao što Gospod kaže, gdje je dvoje, troje sabrano, bit će uslišeni. A kako da ne usliši, jer su se zaista stotine i stotine i hiljade možda molile. Zaista s puno vjere i Gospod je dao da to srce oživi još u toku noći. Lekari su mislili da će još neko vrijeme možda kucati, bez obzira koliko da će kucati. I koliko će ta biljka živjeti, nisu mogli da prognoziraju, iako su se našli u velikom, velikom čudu iznenađenju da je to srce pokucalo. I bili su jedino što su mogli da kažu da je to čudo i da nemaju nikakvog objašnjenja. Na njihovo još veće zaprepaštenje, prije samog isteka Lazarove subote, pred ponoć, 24 časa, nakon što se to desilo, Lazar je progledao. Nakon što smo nekoliko dana uslikali mozak, misleći da je mozak oštećen i da će tako kao biljka živjeti neko vrijeme, koliko već bude, u još većem čudu su zaključili na osnovu snimaka da na mozgu nema ama baš nikakvog oštećenja. A oni su mu morali očistiti pluća, pluća su bila prepuna mulja i on je disao na aparate i postepeno su mu to čistili. Svaki dan je bivalo bolje i pluća su više radila, a aparati se smanjivali. Znači velika strasna sedmica i svaki dan je bivalo bolje i svako trenutno smo se čuli sa mobilom i sa porukama. Na veliki petak ujutro, prvi put nakon tog progledavanja na Lazarevu subotu, sin javlja da je Lazar loše, da razmišlja da ga prebacuje na druge aparate, da se plaše da mu time još ne pogoršaju situaciju. Ja sam samo rekla, molite se Bogu,
da mu ništa zapravo ne preduzimaju, da puste njega, molimo se Bogu da on svoje čini. I tako je bilo, Bog, ono što kažu, zaustavio ih i oni su ga pustili, a naravno molitvenici su znali zašto je loše. I da na Veliki petak se sva tvar potresla, pa i vazda se potresi, potresat će se onda do kraja sveta. U subotu ujutro Lazaru je već bilo dobro i nastavio svojim oporavkom dalje, da bi na Svetog Vasilija Ostroškog već u rehabilitacionom centru prohodao i očisno i danas, evo, za koji dan će završiti ove prirazutosne škole, potpuno je zdrav dječak. Hvala vam za budinu. Čudo Božje, što se desi. Evo, stiglo još jedno pismeno pitanje. Jedna sestra pita, ja sam krstila kumovu decu, a kada sam rodila čerku, kum je krstio moje dete. Da li smo ispravno postupili? To se zove ukršteno kumstvo. Pravo kumstvo je kumstvo sa krštenjem. Znači, kad se okumljujemo, da se orođavamo. Znači, ako smo se već jednom okumili, već smo postali rođaci. A cilj je da se sa što više, znači, orodimo. Zato onda ne treba da se rade ukrštena kumstva. Nego, ali ako se to već desilo, sad... Znate šta, braće i sestre, jedno su kanoni pravoslavne crkve, a drugo su naši narodni običaji, naši srpski narodni običaji. Ja ne znam da li je vama poznato, jednom delu vas sigurno je poznato, da kod pravoslavnih Rusa, za koje ne možemo kazati da su manji i slabiji pravoslavci od nas Srba, ako nisu bolji, nisu gori. Pa ja ne znam da li je vama poznato da kod pravoslavnih Rusa stric rođeni, teča, tetka, znači najbliži srodnik, može da bude i biva kum na krštenju. Je li vama poznato? Jednom delu jeste, ali ja verujem da mnogi od vas sad kad to čuli, zaprepačuju se. Ja sam čuo od naših Srba, dobri, česti ljudi, ali neupućeni u kanone, pravoslavna crkva kaže, evo, znam taj i taj slučaj, iz najuglednije pravoslavne porodice, čak iz ruske svećeničke porodice, gde je rođeni stric bio kum na krštenju. Naš običan čovjek kaže, jesu li ti Rusi normalni? Kum se bira, kaže, od najboljih prijatelja. A znate šta, braće i sestre? Ja mislim da redko kome u narodu, čak možemo reći možda da nijednom narodu pravoslavnom, da ne govorimo o drugim hrišćanskim narodima, nije kumstvo toliko na ceni i poštovanju kao kod nas Srba. I to je jedna naša lepa odlika. I tu tradiciju i to poštovanje treba čuvati i negovati. Ali kad dođe, ono što kažu stvarni pani, i kad bi neko pitao da li taj srodnik može biti kum na krštenju, sveštenik je dužan, držeći se prvenstveno kanona pravoslavne crkve, jel? Da kaže može. I može i treba da bi se dete krstilo. Naravno, svaki naš sveštenik reče, pa zašto da ti ujna bude kuma i zašto da ti bude, ne znam, ovaj ili onaj srodni kum, pa da nemaš među svojim prijateljima i svojim prijateljima nekog bliskog, dragog i tako dalje, jeli? Ali ako postoji neka potreba baš da bi neko iz familije bio kum na krštenju, po kanonima naše pravoslavne crkve može. Jer šta je kum na krštenju? Kum u ime deteta ispoveda veru pravoslavnu i kum se obavezuje da će roditeljima novokrštenog deteta biti stalno pri ruci i od pomoći
u duhovnom vaspitanju i u zrastanju toga djeteta. Divna, blagorodna i uzvišćena misija. I ako je taj kum ujedno i neki srodnik u familiji, to nije naravno nikakva smetnja, a mi ćemo se naravno Srbi držati i kanona, ali ćemo se držati i naši hlebi, narodni, srpski, tradicija i običaja, pa ćemo se skumiti s onima koji su nam ovako kao prijatelji, drugari, najbliži. Šta velite za to? Bratu i sestre, da znate, jedan deo vas je lično čuo. Naš patrijarh, gospodin Irinej, u posljednji mjesec dana, na dva, tri crkve prilikom bogosluženja i prečećivanja. On je lično prečećivo narod i pre nego što će početi da prečeće narod rekao. Bratu i sestre, imam vam reći važnu stvar. Vi koji postite, sve crkvene poslove, sredu i petak, nije pomio druge dane, ja vam preporučujem, tako je rekao patrijarh, i koji donete redovno na svetu liturgiju, preporučujem vam da se što češće pričešćujete, ako je moguće, i svake nedelje. To znači promovite patrijarh srpski ili ne, a ne brat Miodrag. A mogu ja sam kaži na vaše? Pa mi nema većeg autoriteta koga ćemo slušati. U pravoslavnoj crkvi postoji reč i rečnik. Poziva vas, moli vas, preporučuje vas, podsjeća vas. To je ta reč. A ti kaži patrijarh, pa šta će drugo nego da preporučuje? Znači, pa, otac Serafim je lepo citirao gospoda Hrist, pa gospod Hristos je to objavio prvi. Ko ne jede moje telo, ne pije moj krv, nema života u sebi. Kad sam pričao o istoriji, ja sam teo da se te stvari malo pojasnem. Pa znači, kad su ljudi počeli retko da se prečešćuju, dolazilo je do mnogo slučaja da su prestali uopšte da se prečešćuju. Ili jednogodišnjica. I zato je crkva uvela ovo pravilo najmanje 4 puta. Evo, vladika Nikolaj baš izričito kaže, najmanje 4 puta godišnje, a dobro je što češće. Vladika Nikolaj, sveti naš vladika. Znači, to je uvedeno da ne bi čovjek sam sebe kaznio. Čovjek kad sam sebe kazni, niko ne može da mu pomogne. Ako neće da pita, znači, ja vas zato molim, pitajte sve više vaše parohijske sveste. Malo ih, što kaže, prodremajte. Pa ćete dobijati odgovor. U večerašnjem izdanju emisije Zbor zborila gospoda Hrišćanska imali ste priliku da čujete zapis sa duhovne tribine koja je održana u utorak 11. juna u velikoj sali opštine Voždovac, a u organizaciji hrama svetog velikomučenika Trifuna sa Topčiderskog groblja. Gostovao je otac Serafim Petković, nastojatelj manastira Svete Trojice u Bijeloj vodi kod Ljubovice.